kako je puklo. Ona je pošla da pada. Kosa se pustila iz one punđe, to isto ta las mora, ovako pada, ona pada. Odbila je jednu dasku klupe glavom kad je padala. Samo je rekla Asja, to je to, više ništa nije izustila. Da ova plaće, ono, nan ubio čoro moju Almu, ja ne mogu da odgovorim. Matlatirao je i zvao, poruke slao i njoj, i prijetnje, i meni, i mužu, i sinu. Kogoć živ se s nama pozdravio od moje familije, od komšija, od prijatelja, on je prijetnju upućivao. Da ne bi se susretali, njih dvoje mene su stavili da ja budem posrednik, da dijete uzimam i daje. Policija je dolazila bezbroj puta. Uzimali su zapisnik, prijave su pravljene. Ona kad treba da ide tamo na noćenje, to mi je najteže. Donijela sam joj pijamicu iz sobe i stavila je ovako iznad šporeta da je ugrijem. Znaš ono, kaže, moja mama je sve tako, dok je bila živa, meni pričala i pijamicu mi grijala, kaže, i sve. A ti sad to radiš, kaže, nano, isto da je moja mama još živa. Svaki dan je teži i teži. Moja Alme nema, nju ništa ne može vratiti. Ja to znam, ja sam svjesna. A hajmo ljudi da se to čuje. Da ne dešava se ovo što se desilo meni i svaki dan se desi ovo nekome. Izašte ljudi moji pa pričajte. Ne šutite. Šutili smo mi 25 mjeseci.